kakvom ćeš svirepom smrću... Vratili ga u kovčeg preklap. Navodno nije imao kap krvi u telu. Čale kad ga je vidio ležao nesvesti ceo dan. Znaš šta, Aleksa, iz vojnog odseka mogu da me zovu koliko hoće. Prebacio sam se u 3. smenu, a i ti bi mogu, znaš. Da će mene da zajebu po pokojnog Milorada. Lutam gradom, mrkli je mrak, nema svetla, nema nikoga. Aha, mislim na tebe, pričam o tebi. Barem ja gledam sa svoje strane, sam se trudio da sa količinom materijala koji smo imali na raspolaganju napravimo film. I zato taj aspekt sa nismo mnogo raspravili. Bilo nam je samo bitno da taj deo bude dobro urađen, da naša skromnost u radu bude urađena na jedan atraktivan način. Danas se to mnogo lakše u filmovima sprovodi, ali tad je to bio jedan prvi pokušaj stvaranja tog neka dva sveta koje je vrlo uspešno napravljen. Treba se zahvaliti pre svega recimo i prostoru koji su odabrani za rad, šminki koja je bila jako uspešna, mislim, šminkerki koja je radila vampire, ne samo te glavne junake, nego čitave masovne scene sa njima, tako da radi se zbilja o jednom realnom svetu i jednom svetu vampira. Oni koji su u ratu i oni koji žive u nekom svom svetu knjiga i... Momcima. Samo gledajte. Od kraja ratnog ostrva preko pobednika nad Beograd. I taj kadar smo mi isto uz velike muke uradili, jer smo radili čitav dan tu scenu pripreme, snimanje vojnika kod muzeja vazduhoplovstva na aerodromu i stalno smo očekivali da ćemo dobiti ono potpisano osiguranje za naš let. Naravno, to nije došlo i Kresio naravno nas je nagovorio, ajde, idemo i otišli smo naravno i snimili taj kadar. Da bi se kasnije taj kadar pojavio, što mi je uvek tužno bilo posle nesreće koju je on doživeo sa sinom, pojavio u filmu jednom koji se zove Dečak iz Junkovca, gde upravo u špici filma ide taj kadar iz tog filma, jer su ga imali kao materijal, verovatno prebačen na video, i imali su ga i baš ide ime Stefana Kresoje preko tog mog kadra do duše, što bi nije naravno žao, ali drago mi je da je taj kadar se još jedan put pojavio, onaj zadnji kadar iz Punog meseca i ovde. Zvonio sam nekoliko puta, ali niko ne otvara. Prespavala sam celo popodne. Nisam znala da ćete da dođete. Pa eto. Kolega, je li vas tražila vojska? Hoćete da uđete? Ako može. Verujte, tad smo se borili da pre svega realizujemo film, jer je to bila ta čuvena 93. kada je Srbiju pogodila, mislimo, na najveća devalvacija koja je postojala. Prijavio sam se u dobrovoljci. A i tebe sam prijavio. Neću da mi sin bude kukavica. Ostavi me na mir. Slušaš li ti mene ili ne slušaš? Dok je rat u ovoj zemlji, neću da mi sin sedi besposlen kod kuće. Kakav rat vode ljude tamo da ginu? Nije to nikakav rat, imam ja pametnija posla. Sad je bila ta najgora situacija bila vezana za rat. Jer ja znam tu 90, ne samo 93. kad smo mi radili, nego već od 91. kad je krenuo Vukovar i čitava ta kasnije 92. Bosna i sve. Tu je bio najveći problem za mlade. Na neki način izbeći tu obavezu za jedan relativno besmislen rat. Trebalo je zaštititi na neki način sebe i taj junak je pronašao način da nađe neki prostor za neki drugi život. Ozbiljno vam govori, verujte, pa evo,
Ako hoćete, ja mogu celu stvar da preuzmem u svoje ruke i da vas povežem sa vrhunskim stručnjacima koji će celu stvar dobro da prouče. O, ti stručnjaci ne znaju da rešavaju ni ukrštene reči. Kamo li da čitaju moje knjige? I to su mu omogućili upravo ti vampiri. Pun mesec, on je vrhunac na kraju tog nekog našeg zajedničkog rada, jer je zbilja maksimalno napravljena ta atmosfera, ali to opet zahvaljujući pre svega i izboru prostora u kojima smo radili. Imali smo tad i sreću jednog tog ateljerskog prostora koji je postojao u tom trenutku u Avali, ne jednog, nego i nekih eksterijernih objekata koji su postojali tada u Aval filmu. Kreso je to uvek sve pratio i uvek je znao da se snađe u svim situacijama, da iskoristi ono što postoji, a da to bude i kvalitetno, a i relativno jeftino za produkciju. Ovo je prava relikvija. Imate toga još? A, bezbroj. Ako baš hoćete, možete da nastavite popisivanje mog voncimera, se Đorđe ne vrati. Nažalost je dosta promenjeno sada, ali u mom vremenu kad sam ja radio, to je znači pre 30 godina, je Beograd imao ipak jedan malo drugačiji duh i drugačije izgled. Tako da danas je to dosta promenilo, ali mogu još uvek da se nađu prostori u kojima to postoji. Pa gledajte kako za današnje filmove u svetu beže da snimaju u Prag, a prodaju to onda kao neki Pariz ili neki svet. Govorim danas kad se gledaju pojedini filmovi zapadne produkcije, odlaze da bi se prosto pronašli čitavi ambijenti koji još uvek na neki način postoje sačuvani. A to isto mislim i u Beogradu da ima. Pogledajte samo taj prostor eksterijera kuće, ta danas više ne postoji, to je ona Čuburska ulica kad se spušta dole prema Čuburi, gde smo pronašli eksterijer kuće Kosarine. To je, ta kuća na kraju više i ne postoji, ali ceo onaj ambijent i ono sve dešavanje s polja sa onim grobovima i tako da je to je sve urađeno u beogradskom realnom prostoru. Interijer je bio taj studio, tako da, što je opet bila dobra okolnost, jer je bio bogato opremljen sa svim potrebnim elementima za tu sa tim predsobljem, prostorom, zanimljivo sa tim nekim mogućnostima za svetlosna rešenja s polja. I uopšte drugčije bilo i osvetljavanje u to vreme. Sve je to stvaralo jednu drugu dramatiku nego što se to danas radi. Kakva sredstva postoje danas za obradu takvih filmova. Ovo što je urađeno je sjajno, jer je urađeno opet na tu moju priču na filmu. Bez nekih dodatnih, uz minimum nekih malih, eventualno vizualnih trikova, kretanja ljudi u ovom, a opet sve sredstvima koja su nam stajala na raspolaganju. Eventualno neki kran koji je podizao glumce, spuštao i tako da se malo poremeti ta realnost, da se privuče, a onda i vizualno, i šminkom, i kostimom, i sve, taj drugi svet je pokušan da se pomeren pokaže. Ja mislim, pre svega Ružica koja se klela, mislim, koja je bila sa tim filmom oduševljena. I ona je, iako je u suštini na neki način bila priča da je Rahela Ferrari trebala da igra tu ulogu, pa je onda došla Ružica koja je puno mlađa, ali je zato napravljena zbilja i šminka i sve, tako da je napravila sjajnu interpretaciju. Dobro, idem sad, a
Ja mogu još koji put da dođem kod vas da nastavim ovo proučavanje, molim vas. Kako da ne, Aksa, samo dođite. Mene više ne možete izbeći. Pa ne, ja volim sve njih, mislim, ja volim i ove epizode Bobana Petrovića, Sarmu, Radeta Markovića, Ružice. I naravno Bjelogrlić, Bjela, za koji sam vam to jedan put i rekao da smo se čak, jer je situacija bila vrlo komplikovana sa finansiranjem tog filma, da je on nešto postavljao uslove za, već smo deo veliki filma bili snimili, neke pitanje honorara, da smo onda kao čitava ekipa, iako niko od nas nije bio ne znam kako normalno plaćen, insistirala da on dobije taj veći honorar da bi mi film završili i tu smo ga svi podržali bili. Prema ovoj producentkinji Zoji Todorić koja je to radila. Dečko je pametniji nego što smo mislili, zar ne? Pre njega neki su pokušali iz osvete da spale knjige. Drugog smo opet zatekli napolju kako otkopava grobove. Zamisli. Dovoljan je samo vaš potpis. Napišite nekoliko reči svojima. Vojni poziv. A u stvari treba vam nečije krvi da se napijete. Hvala lepo. Nisam ja za vampire, više volim da spavam noću. Ali kod Dragana je bilo, čini mi se, racionalno da je on uvek voleo da akcentuje ono što smatra važnim i da se to rešava ipak nekim krupnim i lepo rešenim mizanscenom. To je on uvek voleo da rešava i postavljanje mizanscena je bilo zanimljivo. I da se bori za atmosferu filma. To je bila takva atmosfera uopšte. Sva deca tog uzrasta su praktično imala tu fobiju od toga i tog dolaska sa pozivom da idete u rat. Jer po meni to ipak bio jedan sulud rat koji smo mi poveli i mislim, on je na neki način zaštitio deo naroda u Bosni, pogotovo kasnije, ali na kraju mnogi su pokušali da izbegnu taj rat. Namerno mi prirediše da ne mogu da izađem. Odakle da izađeš? Iz groba Aleksa. Vampiri ne umiru. Mislim na tebe, pričam o tebi, Jugoslovenka.